Dalmacija. Dragi gledaoci i slušaoci, Z1 je najbolja emisija koju smo mi do sada pratili. Ima ljudi koji vole to gledati i to mi se sviđa, to sam rekao 100 puta, da Željko Malnar je zbilja, mogu otvoreno kazati, nisam pijan, nisam trezan, da moramo kritike. Kupite CDV ili DVD. Kao CD, a CD to ćemo vidjeti. Gdje si ti vidio nju? Čitao u noći, gledal bi ja kroz prozor. Severina mene pozdravila. Da. Kje lažiš? Laž te vrede. Svašta. Kje imaš ti proti Severine? To je fina pjevačica. Nabije me na kurac. Bože dragi. Da. Tak si nabili lepo s moje, pa što se bez stana, bez kuće. Jesi je, nisi? Ne, ti ćeš najebat, znaš. Zake? Zato. Pa kaj da nebem ja cigan, kako manje koga jebe. A zake bi nebalo? Znaš evo? Jesi jedan zgodan, jesam faca, a? Jesi. Ko je lepši, ja ili Jaran? Jesi. Ajde reći majke ti ko je lepši. Buš ti, sad kad ti teta lepa s moje, kad ti tuži, a ševa u popravnom domu, ostaje bez kuće, bez drva. Pa jesi, Magno, nisi? Ne, ti ćeš najebat. Zake? Dobro. A znaš ti da ću ja? Ne znam, Zake. Ti si sanjalo možda? Jesam sanjalo. Kje si sanjalo? A ne znam. Lepo smo je. 200 kuna. Ma ti bi bil sretan da imaš 200 kuna. A imaš ti? A? Imaš ti? Ja nemam. Pa onak se nisi sretan, vidiš da si tu. Ja bom ti drva kupil, znaš. Ne imaš sad? Ma da. Za 200 kuna, pa to pola metra dobiš. Kje pričaš? Pogledaj kak si ispal ovdje. Vidiš ti ovdje. Kak si to ispal? Kak si to slikalo uopće? Pogledaj. To si ti? Mhm. A? A ko je ono pokre Bandića? Ne znam. Ne znaš? Pa ko je? Reći, ne vidim ja. Hoćeš ti ševa da se ja ti dogovorim, evo tu, bez jebance. Kaj? Evo, majke mi, kurim ti se majkom, ja svojom, ja ću platiti. Idemo u Gajevu, da ga mazniš. Koga? Kurca moga. Ne. Ma ti ćeš imat košulu, znaš. Zaki? Ne znam. A ja bom platil majke moje. Kaj budeš platil? Žensko da krkneš. Hoćeš ili nećeš, evo. Evo sad idemo, kad završi misija. One radi do 6 ujutro. Evo ti kurac. Hoćeš ili nećeš? Pa bom ti ja platilo. Ma kaj budeš ti platil? Burek ću je platiti i budi dala. Burek imam 10 kuna. Dobro. Evo idemo ja ti i Jaran, hoću tako. Ma jebo te Jaran. Ako ne boš ti mogli bu Jaran. Tako. Dobro. Možeš? Pretrati? Može. Ta je bava ima kurac ko magarac. Kako znaš ti? Kako znaš da ima onima ko magarac? Da. O ši sam, kad završimo sad emisiju. Evo, plaću i tebi, Jaran. Malaj. Ha? Hoćeš jebat? Ja bi svoju staru pokaro mjesto... Nema sad mamu djera pozdrav. Ma, hoću. Heti, ja te pitam za jedno. Hoćeš ili nećeš, ja ću platiti. Ne. Jebo mi pas malo, ja ću platiti. Idemo ja ti i Jaran, eto. Idemo kod tebe doma. Nemaš ti kod mene kaj radit. Ma ne ja, nego ženska. Idemo, svi ćemo prcati, aj, koga je. Ja ti i Jaran ćemo prcati zajedno. Redeljka. Da. Imaš kaj za jezlama?
A? Za pit imaš? Imam. Malo da narežemo pilo. Kantu vode i dobro je. Budem ju zagrijali tako da se moglo brijati. Kje vode? Pa mora ono oprat čuču. Ako ide ženska s nama. Ošić? Majke. I? Sad će ti ženske, brate, meni. Jer ti tu predsjednik onaj. Daj makinu, Kristina. Ševa, počeš? Nemoj mi pričat. Kam vidiš, kolega? Kje si ljudi se odmah? Dobro, nećemo te vam pričat, Ševa. Ne. Bo, pa ti, Ševica. Odi s njim, Ševa. Kjevo, nije normalno više. Čim uspomene seksom, odmah tižu. Kjevo.